Pa eto, mislim da je bila jako teška utakmica. Mislim da Japan ima odličnu ekipu koja igraju, svi igrači igraju u Bundesligi i u drugim evropskim zemljama. Tako da, eto, pobedili smo 2-0. Možda je moglo biti drugačije. Mislim da su oni odigrali odlično prvo poluvreme. Tako da, eto, zadovoljni smo zbog pobede i eto, neka uvertira za utakmicu sa Makedonijom. Jeste, eto, kako kažu, istorijska utakmica. Eto, nadam se da smo Dekiju ulepšali ovu utakmicu sa pobedom. Jako nam je žao to što se oprostio. Svi mi smo, gledamo ga kao legendu i eto, svi mu zavidimo na neki način na karijeri i nadamo se i težimo ka tome da imamo jednog dana bar upola takvu karijeru kao što on ima. Pa leži, mislim da... A dobro, mislim da nema... Volim da igram pred ovim, pred novosadskom publikom, ali eto, mislim da najbitnije je da se igra, pa onda nije bitno koji je teren, tako da to je najbitnije.